stanarska prava i pravo zakupa. To je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa Aleksandrom Radivojevićem. On je advokat. Dobro jutro, Aleksandre, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Kako se tiče stanarsko pravo i koja je razlika između zakupa i stanarskog prava? U zakonu. U praksi čini mi se da znamo. Stanarsko pravo je u suštini jedan kolokvijalni izraz oko prava koja su bila dodeljivana u svoje vreme kada su se stanovi, da tako kažem, uslovno rečeno, delili prema potrebama. U ono lepo vreme nekad. Pa uslovno rečeno lepo. One koje je dobio stan, njemu je bilo lepo, ali velika većina onih koji nisu dobili stanove, ne verujem da bi bilo mnogo lepo. Ali stanarska prava zapravo pokrivaju taj period i ta prava i način na koji su ranije ljudi rešavali svoje stambene probleme. Ali šta znači, ajde se vratimo tih nekoliko decenija unazad, šta znači dobiti stan? Oni su u stvari dobili šta? Svi oni koji su u to vreme živeli, koji su radili, bili zaposleni i tako dalje, znaju šta su bile te famozne rang liste oko dodele stanova, znaju šta su bile te komisije koje su odlučivale o tome kome je stan potreban. Pa mi znamo i serije, vidimo da te komisije nisu baš bila nešto. Pa to polako prelazi, odnosno već je odavno prešlo u neku istoriju. Ono što je problem danas, to je što su se određena prava iz tog perioda zadržala, pa ona pitanja koja i gledaoce muče sada, to su uglavnom pitanje o pravima koja su ostala iz tog perioda, na koji način ona prestaju, šta se dešava i tako dalje. E pa to, na koji način, dakle, vama je stanarskim pravom dato šta? Da, za života, vi i vaša porodica? U svoje vreme, dakle, po tim rang listama, ukoliko se radi o društvenim stanovima, odnosno stanovima kojima je svaka firma mogla da raspolaže i na taj način rešava probleme, stambene probleme svojim radnicima, dakle, formira se ta rang lista, komisija odredi tu rang listu, vi ste imali određene prigovore, prava i tako dalje. Na kraju dobijete stan, zaključite ugovor o korišćenju stana i vi ste stekli stanarsko pravo. Tako je to funkcionisalo sve negde do 90. godine i 90. godine po zakon o stambenim odnosima iz tog vremena donese jednu odredbu koja kaže vi svi oni koji imaju stanarska prava ili pravo zakupa na neodređeno vreme na stanovima imaju pravo da te stanove otkupe. Tog momenta, dakle, svako onaj ko je želeo da postane vlasnik stana na kojem je imao zakup, imao je pravo da ga otkupi. Ta otkupna cena stana... Po nekim boljim cenama, ali tako? Po savršeno, savršeno povoljnim uslovima. Samom početku ne po mnogo dobrim uslovima, ali kasnije je sve to devalviralo kako je devalvirala i valuta, pa su se stanovi jedno vreme otkupljivali za zaista bagatelnu cenu od par desetina ili najviše stotinak maraka u to vreme. Ali momentom zaključenja tog ugovora, otkupu stana, momentom overe tog ugovora, porez se nije plaćao na promet, nosilac stanarskog prava je postao vlasnik stana ili postajao vlasnik stana. I šta je danas problem? Dakle, toliko godina posle, danas je najveći problem, a tiče se ove teme koja je jako zastarela, odnosno više nije ni primenjiva stanarsko pravo, o tome teško da možemo danas da pričamo. Primenjiva je vrlo iz razloga što imate jedan veliki broj ljudi s jedne strane koji nisu otkupili stanove iz bilo kojeg razloga. Pa to, dakle, to kažem, u kojoj formi je danas aktualno? Imate jednu drugu stvar. Od 45. godine pa sve negde do jula meseca 73. godine bilo je omogućeno ustanovljavanje stanarskih prava na privatnom vlasništvu. Znači, vi imate vlasništvo stana, 45. godine dođe opet neka stambena komisija i kaže vi imate dva stana na ovom stanu na koji vam je prazan ili na kojem imate stanare. Ma vi imate jedan stan i imate sobu viška. Ne, ne. I onda vam usele nekoga, donesu odluku, to je opet neka druga priča, ali jeste vezana za tu priču. I vi u ovom momentu imate nosioce stanarskog prava ili nosioce prava zakupa na privatnom vlasništvu koje još uvek ne mogu, dakle, da isele te stanare, odnosno nosioce tog prava. Pitanje je da li bi to bilo i pravedno posle toliko godina i koji jednostavno, dakle, a oni ne mogu da otkupe, jer zakon kaže stanovi se mogu otkupiti samo ukoliko su u društvenoj svojini ili državnoj, a ne ukoliko su u privatnom vlasništvu. I šta sad? I sada imate sporove, razne sporove koji se tiču stanarskog prava. Šta se dešava, recimo, u onom momentu kada
nosilac tog stanarskog prava, recimo, umre, na njegovo mesto bi trebali da dođu članovi njegovog porodičnog domaćinstva i da zaključe novi ugovor. Jer ugovor je ono što konstituiše njegovo pravo. Šta se dešava ukoliko ne žele da zaključe ugovor? Odnosno, ova druga strana neće da zaključi ugovor. To je automatski spor ili van parnični postupak. Ima toga da ova druga strana neće dalje da uđe. Naravno, iz raznih razloga. Ne želi da produžava, ne želi da da legitimitet nekom licu. Posle toliko godina. Pa dobro, to je potpuno logično. Posle toliko godina, ali postoji sudski mehanizam u kojem, ako on ima pravo... A šta je tu pravda? Dakle, šta je pravda? Ajde, sada, ako možemo uopšte o tome da pričamo u ovom slučaju. Ali, dakle, sudska praksa, šta vam kaže? Sudska praksa upravo utvrđuje da li neko ima pravo ili ne, znači striktno po zakonu. Zna se šta je pravo, zna se, dakle, ko ima to pravo. To su neki članovi porodičnog domaćinstva koji, ako su živeli zajedno sa nosiocem stanarskog prava, moraju imati pravo da zaključe ugovor o korišćenju stana. Da li je to slučaj, utvrđuje se. Čest je slučaj da neko, recimo, bude prijavljen na nekoj adresi, samo fiktivno, da uopšte ne živi u porodičnom domaćinstvu, pa se onda to dokazuje. I verovali ne, vrlo je... To komplikovano dokazati, kako to ide? Pa pazite, sva dokazna sredstva su dozvoljena. Znači, dokazuje se gde je to lice išlo u školu, gde je bilo prijavljeno, kod kojeg lekara, gde se vodi u vojnom odseku i tako dalje. I ako ste vi na jednoj lokaciji na adresi formalno prijavljeni, a sve svoje životne aktivnosti obavljate sasvim na nekom drugom 10. mestu, to je jaka indicija ka tome da vi u suštini ne živite na tom mestu. A stanarsko pravo, ono što je najbitnije, i to zaista deluje kao raritet sada, to je takozvano sui generis, posebno pravo. Vi ga koristite i imate ga dok ga koristite. Onog momenta kad prestanete da koristite, vi ga gubite. Pitanje za vas. Dobro jutro, izvolite, slušao vas advokat. A htela sam da pitam, slabo vas čujem. Mi čujemo dobro, recite. Dobila sam ugovorom o poklonu stančić u polusuterenu, 28 kvadrata od mog nevenčanog muža. I to su advokati nešto malverzacijama koje kakvim napravili da ja ne mogu da se uknjižim i da to kao, pošto su potraživali neka familija, oni su to sudski, šta je znam. Dobro, to ima veze da nekakve sa stanarskim pravom o kojem pričam. Nemam pravo da moram da se iselim i šta je. Da, dobro, hvala. To nam nije tema. Ali... Pa mogu da kažem, gledateljski, dakle... Ona traži stanarsko pravo. Onaj ko prenosi prava, znači ne možete preneti na sebe više prava nego što ih ima onaj koji vam to pravo daje. Znači, ako je lice koje je njoj poklonilo vanbračni ili bračni suprug ili bilo koje treće lice imalo određena prava, ono taj korpus prava može da prenese. Ono što je verovatno problem, to je da on nije imao taj obim prava koji gledateljka misli da je imao. On je želeo, a nije mogao, da skratimo priču, je li tako? Pa dobro, neka bude i tako. Okay. Hvala vam. Molim lepo. Ajmo mi na vesti.